Dobroveče, dragi gledoci. Kao što znate, svaka emisija je zasebna. Mislim da večerašnja emisija će vam toliko pomoći i toliko će vas naučiti i imat ćete kome da se obratite. Kada negde uđete na internet, mislim da vam bude lepo kada vidite da ima neko da priča poučno, pametno, da vas posavetuje, da vas uputi na pravi put, a pravi put je negde kada se nađe ta neka barijera između stvarnog života i vere, ono čemu svi teži, čemu teži duh. Kada vam kažem blago za dušu, to vam je do pre možda godinu dana moglo biti bilo ko, bilo šta, ali sada kada se kaže, dobro znate da je to Dušan Blagojević, s nama večeras. Dušan Blagojević, dobroveče. Dobroveče. Drago mi što ste došli kod mene u emisiju, zato što ja kada pratim vas, ja ne mogu taj video da prebacim. Ne mogu da ga scrollam, ja moram od početka do kraja, ta boja glasa i ton, toliko mi prija i toliko mi nekako ono, čitav dan kao hipnotisan, ja sam ovako gledam vas i samo pokupim sve to što mi treba i tačno se nekako od ujutru do uveče držim tim nekim motivacijama, držim se tim nekim govorom. Da li je to vezano za veru pa izvučem nešto poučno, da li je to vezano kao life coach, da li je to za psihologiju, šta god. I vi ste baš neki pravi sagovornik koji je došao u pravo vreme interneta, gde ste i školovani i obrazovani i završili ste pravo i studirate psihologiju, bavite se teologijom, bili ste gojazni pa ste smršali, negde ste tu i telesnu neku stvar ubacili u vaš život i napravili ste neki paket koji svakoj osobi, ja mislim, da treba. Ne postoji osoba koja nema neki problem i pokušava nešto. Još ste u mladosti imali problem i nekako sada kada stanete i kada pričate ljudima, mislim da ste vi prava osoba koja može da ih posavetuje. Pre svega, Dejane, hvala vam puno na pozivu. Hvala vam na ovom jednom od najlepših uvoda koje sam u životu čuo u sebi. Baš sam se postideo i pomislio sam, Gospode, daj mi snage da ovo bude makar delić onako kako je Dejan rekao u najavi. Mislim da stičemo pravo da pričamo drugima tek kada pokušamo da pobedimo sebe. Da je onaj glavni neprijatelj u nama, onaj pali čovjek u nama, je li tako? I tek kada smognemo snage da zavirimo u one odaje sebe od kojih bežimo uglavnom i pozabavimo se tim unutrašnjim stanjem naše duše i pokušamo možda malo da očistimo svoje srce, tek onda možda stičemo pravo da pričamo o tome. Ne možda da poučavamo druge, jer to je tek teret i to je tek odgovornost, nego da pričamo o tome što smo prošli iz pozicije iskustva. Jer postoji informacija, postoji znanje, postoji saznanje. Te informacije danas nas guše, jel tako, živimo u eri informacija. Gde god da uđete na koju god društvenu mrežu, imate 3 saveta za ono, 5 saveta za ono. I nekako čini nam se živimo u toj iluziji znanja, a to još uvijek nije znanje, jer ta informacija potrebno je vreme i neki trud da bi prerasla u znanje. Ali to znanje nije dovoljno, jer to znanje treba da postane deo nas, da se spusti u saznanje. Svakodnevnica. Tek onda kad mi upražnjavamo to znanje, ono postaje deo nas, postaje saznanje i onda možda nešto što izađe iz nas bude autentično i onda možda se desi ovo o čemu ste vi pričali, da to nađe put do ušiju drugih ljudi i da možda te reči ostanu. Jeste, ja mislim da ste vi baš jedna od najuticajnijih ličnosti trenutno na internetu i koliko vidim to samo raste i drago mi je baš zbog toga. Zato što smatram, baš zbog toga što ste pričali, da treba da prođe neko vrijeme, treba to sve nešto se odrazi kroz osobu da bi mogao druge posavjetovati, pomoći i da kažeš, evo ovako je meni bilo, pa izguraj, ima nade, ja, nije ono kao slika na Google-u, pa ti sad nađeš, ali to je tamo neki lik, da li je to namešteno ili nije. Evo, ja sam vam prvi primjer svega, ja znam kad uđem na internet, pošto treniram, i sad ima kao za kreatin. Ja kako motam, svaki drugi snimak je piga pre treninga, piga posle treninga, pred spavanje, pred jelo. Ja sad, kada bi uzeo da ga pijem, posle svih tih snimaka, ne bi ga ni popio na kraju. I to nekako, internet je dobio takvu eru da ako nisi edukovan ili ne istražuješ puno i naletiš na neki pogrešan video, možeš skroz da odeš, što bi ti rekao kada sam slušao, u pogrešan voz ili u pogrešnom nekom smjeru. Vi ste kao mali imali problem sa mucanjem. I negde, je li to bio možda okidač da se posvetite više sebi i da krenete ka istraživanju sebe, ka boljem, ka prelasku tih nekih nevidljivih barijera koji vjerojatno stvori osoba sama u sebi,
kao, ajde, neću sad da priđem tu da pričam bez veze, ajde, bolje da ćutim, bolje da preskočim ovo, neću da budem u tom društvu da me neko ne bi smejavao. Koliko je bilo teško to za vas? Pa bilo je teško, sećam se, sad mi baš dok ste pričali pao na pamet trenutak na fakultetu je to bilo. Bili smo u Petici, znači svako ko studira pravo, to je najveći amfiteatar na našem pravnom u Beogradu. I da li je bilo rimsko pravo ili ne znam, stvarno pravo, ne mogu da se setim. Predavanja su bila, profesor je pitao nešto, ja sam znao odgovor, ali nisam smeo da podignem ruku. To je tako poražavajući osjećaj da ti nešto znaš, imaš, osjećaš da imaš toliko toga da kažeš, a istovremeno ispred tebe je nevidljiva barijera straha. Što straha od mucanja, što još većih straha od tuđeg mišljenja i tuđih procena. I onda ostaneš nem. Zanemiš, ali to nije glavni problem. Kad zanemiš, onda u tebi raste bes koji se pretvara u gnev, a taj gnev raste u neku ozlojeđenost. Ljut si na sebe, ljut si na druge. A to ne valja. To je put do pakla. I onda zapravo možda jeste to mucanje zapravo i ta želja da progovorim, želja da ostvarim ono što sam osjetio da je moj neki poziv i priziv od Gospoda, to je ta želja da pričam. Imaš toliko toga da kažeš, lepo se izražavaš pisanim rečima, ali ne smeš da izgovoriš to. I onda, umjesto da kreneš tim lakšim putem, a veruj mi, išao sam tim putem krivići druge, pa krivići roditelje, pa krivići sve žive, jel tako, da, eto, da. Što krivići Boga, što sad ja mucam? Što si baš meni dao da mucam, Bože? Ali shvatiš da te svi ti, to su stramputice. Jedini da je pravi put je suočavanje sa sobom, ono što smo rekli na početku. Onda shvatiš da ti ništa ne koristi to kad ideš da kriviš druge, upereš tim čuvenim prstićem, jel tako, u drugi, a zaboraviš i ne vidiš da su tri prsta uperena ka tebi. I kad kreneš tim putem da probaš da pobediš te svoje slabosti, onda shvatiš da zapravo možeš da se oslobodiš toga. I to je možda i jedina dozvoljena revolucija, to je revolucija iznutra. Ne one revolucije poput Francuske koje su bile okrenute s polja, ajde mi da rušimo sve, ceo sistem. Ne. Sruši ti onog lošeg sebe i probaj da zagospodariš sobom. E onda ćeš biti i mudar i jak. Jeste, na primjer, ja sam, žali Bože, ali eto, bio sam u realitiju, to je ono baš neki format što se tiče psihe, je ono uključeno na 100%. I negde kada su mi se neke stvari dešavale, najteže je bilo da priznam samom sebi, ja sve neke stvari vidim, sve to nešto ja znam. Ja znam da sam ja kriv, a sve tražiš nešto u drugima i na kraju kada sam sebi priznao krivicu, posle toga sam u stvari se preporodio. U stvari, kada sam prihvatio odgovornost da sam ja pogrešio, da ja mogu da ispravim, da ja mogu da budem još bolji, da mogu da promenim određene stvari, da život predamno, tek sam tad došao onako, smirivo se, postepeno onako uzimao vazduha, dolazio sebi. A sve dok sam pogrešno ogledao, to je u meni bez bio neverovatan, svi su mi krivi, samo sam bio negativa izbijala iz mene. I onda kada sam neko, svake godine sve više dolazim sebi, zato što znam da sam za sve kriv ja. Jer niko mene ni na što neće naterati. Ja sam odgovaram za sebe. Ja sad, na primjer, treba da idem negde i ja sad iznervirat ću se ako me neko ne kažem neću da idem. Ili hoću da idem. Ili ja sam odgovaram za sebe. To kada sam tek došao onako sa sobom da pričam, osjećam se mnogo lakše i lepše. Za sve što radim u životu. Jer čovjek kad sam sebi prizna, kriv si, nisi kriv, sam si za uspjeh zaslužan, to je najbolje. Jeste, baš si mi sad dao dobar šlagvort, pošto si pomenuo jednu od reči koju ja najviše volim, to je odgovornost. Sad pravimo mi negdje u psihologiji razliku između krivice i odgovornosti. Nije isto. Krivica je nešto što treba da postoji, što treba da u nekim situacijama se i preuzme, jel tako? Jeste. Ali odgovornost je ipak nešto drugo. Ja to volim da pokazujem kroz primjer koji se, mislim, naučio čak i na pravnom fakultetu. Čovjek ide i prelazi na zelenom za pešački prelaz, ili tako, znači nije kriv krene da pređe ulicu i nekoga udari kolima. Jer kriv taj čovjek koji je prelazio? Nije. Kriv je taj vozač. Ali taj čovjek, bez obzira što nije kriv, i dalje je odgovoran za sebe i za svoj život, da se oporavi od tih povreda i da pronađe novu svrhu svog života. E zato volim odgovornosti. Ja je nekako delim na dva dela, ima za mene dva aspekta. Prva, osnovna odgovornost, a ta prelepa naša srpska reč odgovornosti u sebi nosi nekako rješenje. Šta znači odgovornost? Biti sposoban i spreman da daš odgovor. Kome? Ja na prvo mjesto volim kažem Bogu.
Gospodu na kraju mog života on će mene da pozove i da mi kaže: Dušane, dao sam ti to, dao sam ti toga i toga, kako si se starao o svemu tome što sam ti dao? Jer mi ovdje na ovoj zemlji smo, ja to tako gledam, mi smo gosti. Mi smo gosti Boži na ovoj zemlji. Nama je sve nekako pozajemljeno na staranje i dato na staranje, ali će na kraju da nam se postavi pitanje kako smo se starali oko toga. Kako smo vodili računa, koliko smo voleli. Znači, to je taj prvi aspekt odgovornosti, odgovornosti za svoj život Gospodu. A drugi aspekt, sad možda psihologiju ili psihoterapiju možemo da ubacimo malo u priču, a to je da sam ja ili da ste vi sposobni da date drugačiji odgovor na neke situacije koje su se do sada ponavljali u vašem životu. I to je nešto što oslobađa ljude. Ako meni neko uvredi, a ja sam do sada na uvredu reagovao uvredom ili batinama, ne moram. Sposoban sam da dam drugačiji odgovor na tu situaciju. Da, recimo, se zahvalim na toj uvredi, da se okrenem i da odem. Da postavim granice. Ako me neko stalno zove u društvo koje mi ne prija, ne moram da odlazim tamo, jer moje iskustvo druženja sa tim ljudima mi pokazuje da nisu dobri za mene, na primjer. Da. Jeste, tačno tako. I to sad, na primjer, sad dok vas slušam, imam osjećaj kao da sam na internetu i sve ne bi vas ni prekinuo, ne bi ništa ni pitao, nego bi samo slušao. Sad kada pričate sve to, koliko, na primjer, ti neki, eto, školski dan i dešavalo se to na fakultetu. Kako ste se izborili sa tim? Na primjer, sigurno prolazi još neko kroz to nešto. Neko im, na primjer, ne mora da ima problem sa mucanjem ili sa bilo čim, nego jednostavno ima taj strah da digne ruku i da kaže, ili ima taj strah, kao anksioznost, kao sramota ga je, ljudi okolo, a na primjer da svakog stane i pogleda, možda je čak i ispravniji i bolji i kvalitetniji u brdu nekih stvari. To što će ti se neko rugati, vidiš ga sad i možda nikad više, nebitno za bilo šta. I znam da dosta ljudi ima generalno zadršku da se izbori sa takvim nekim stvarima. Previše ljudi, neću tu, pogotovo sad moderno doba je donijelo, mislim, anksioznost i depresiju u neverovatnoj količini. To sad ono, postali su, svi su anksiozni, depresivni, e ako je dete pozitivno, ADHD kao. I to je sad onako većin. Kako ste se vi izborili ili kako neko sada da se izbori koji prolazi kroz takvu neku sličnu situaciju? Ovo je lepa tema. Jako lepa tema. Ajde prvo da krenemo od toga da postoji nešto što se zove strah od osude, strah od tuđeg mišljenja. I to bi bilo lepo poći prvo u činjenice koliko smo mi kao osobe vredni. I gdje je ta vrednost, odnosno gdje treba da tražimo. Mi smo sazdani po liku Božijem. I taj lik Božji u nama. I mi smo nekako i pozvani da svojim životom iznesemo to iz sebe. I to je ta vrednost koju mi treba da tražimo, jer ako je prepoznamo u sebi, prepoznat ćemo i ovom drugome. Nećemo više posmatrati ljude na vertikalnom nivou, neko je bolji od mene ili ja sam lošiji od nekoga, nego ćemo shvatiti da smo svi braća. Da smo svi braća i sestre, da smo svi jednostavno pozvani da živimo zajedno na ovom svetu. I to će nam negde malo ublažiti taj strah. A druga stvar koja će nam pomoći da nam makar malo bude lakše, znači da znamo da smo vredni. I da treba da naučimo pre svega da vrednujemo, da volimo sebe, ali ne na onaj sebičan, samoljubiv, egoističan način, nego da volimo ono što je najznačajnije u nama, tu dušu živu, ali tako, o kojoj treba da se staramo, ono srce čisto koje smo na početku spomenuli. Druga stvar koju bih pomenuo kada je taj strah od izlaska u javnost ili iz sebe pred druge u pitanju jeste to shvatanje da smo možda na pogrešan način počeli da vrednujemo mišljenje drugih ljudi, odnosno da nam nešto drugo nije preče od toga. Meni je mnogo pomoglo, kad ste me već pitali to, da sam shvatio da postoji samo jedno mišljenje koje ću ja uvažavati i koje ću se plašiti. To je mišljenje Gospoda o meni i mom životu. I kada kroz tu prizmu provučem sve svoje strahove, oni postaju beznačajni. I onda kad sam malo dublje razmišljao o tome, jako me je privlačila stara Sparta i Spartanci, oni ratnici, jel tako, drevni. Da. Oni su bili zanimljivi zato što su oni imali nauku koja se zvala fobologija. Fobos je strah. Oni su učili bukvalno svoje mlade, pošto su ih u 7. godini mlade dečake su odvajali od porodice u te agogi, ili ja mislim se zvali agogi ili agore, sad ne mogu da se tačno setim, da su ih bukvalno obučavali kako će sutra da se bore. Oni su u tom drevnom svetu bili neustrašivi ratnici. Išli su tamo gdje niko nije išao, bukvalno izgledalo je kao da se nisu plašili smrti. A zapravo imali su jednu psihološku tajnu koju mi možemo da upotrebujemo na neki način. Oni su znali da suprotstave manji strah većim, odnosno veći strah manjim.
u njihovom vrednostnom sistemu nije strah od smrti bio onaj najveći strah, nego strah od gubitka časti. Zato su oni svoje vojnike ispraćali u rat sa štitom ili na njemu. Dakle, ako se vraćaš iz rata, vratit će se živ sa štitom ili na njemu. Da, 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 i bukvalno u tim nekim krucijalnim trenucima bitke, oni bi znali da, da bukvalno nema izbora, ja ne smem da se vratim u sramoćenu Spartu, bolje da umrem. Mi to možemo da iskoristimo tako što ćemo upravo da suprotstavimo strah od, od Gospoda, i kaže se negde u psalmima Davidovim, strah Gospodnji je početak mudrosti. Strah od Gospoda, o kojem možemo da pričamo, koji nije uopšte onaj, onaj neke, neka negativna vrsta straha, nego ima jedan pozitivni karakter, da, da suprotstavimo taj strah od straha od mišljenja drugih ljudi. Jer ko su ti drugi ljudi i kako ja mogu da se uzdam u njih kad su oni promenljivi kao ja? Kako mogu sebe da se uzdam? Koliko ja u toku dana samo promenim raspoloženje i razmišljanje o sebi samome? E, zamislite onda kako uzdati se u mišljenje drugih ljudi. To je meni nekako slikovito bilo kao da idem kroz onu, kad ste na Vašaru ili, ili u cirkusu, i mislim da na Vašaru ima ona kuća iskrivljenih ogledala. I sad, znate, ima mnoštvo ogledala i sad pred jednim ogledalom vi ste patuljasti i debeli, a pred drugim ste onako visoki i tanki. Nijedna ta slika niste vi. E, to smo mi u očima drugih ljudi. Da li ja želim da vrednujem sebe na osnovu nečije procene? Ne, ne želim. Ne želim da stavim svoju vrednost u vašu procenu, bez obzira koliko ste mi dragi. E, to negde može da nam pomogne da se makar malo otklonimo od tog straha od drugih ljudi, jer šta god da uradimo, Dejane, koliko god to bilo prelepo, pronaći se neko ko će to da osudi. To je mene naučio rad na, u javnosti, verovatno i vas. Kakav god klip da snimim, da je on meni prelep, javit će se neko ko će kaže da je odličan, javit će se neko ko će da kaže da nije dobar. I možda za da, uvek ima to, da probamo da zaokružimo ovu priču. Nek naši gledaoci, kogod se suočava sa tim, neka samo zamisli, recimo, da se nalazi na plaži i nije još ušao u vodu, sad svi su na plaži, tu se sunčaju, se neko igra odbiju, kada tako puna je plaža, i on vidi, ti vidiš u daljini u vodi dete koje se davi. Vidiš ga, jedini si ga ti video. Šta ćeš u tom trenutku da uradiš? Verovatno da baciš sve, da skineš sve sa sebe, da kreneš, da srušiš i one suncobrane i one stolove, samo da bi spasio to dete. Šta će većina ljudi koja ne vidi to dete da pomisli o tebi? To si lud, vidi ga ovaj ludak, šta radi ovaj ludi čovjek? Hoće li te zanimati to mišljenje? Neće. Zašto? Zato što znaš da imaš nešto sveto da uradiš. Da, ideš ka cilju. Neko. Ideš ka cilju. Ne zanimaš se, ne razmišljaš o tome šta će drugi da pomisli, jer znaš da imaš nešto vredno oko čega ćeš da brineš. Kada sam se najviše plašio tuđih mišljenja, nisam imao to nešto vredno. Nešto veće o čemu ću da brinem. Tako da, nadam se da smo uspeli nekako da povežemo ovu priču. Ali negde sam čitao da čovek ima kao tri straha. Strah od smrti, strah od tuđeg mišljenja i strah od sobstvenog uma. I to negde onako kad se uzme, stvarno jeste, kad se pogleda, naravno, kad razmišljaš šta posle, a onda kao, aj dobro, kao, ko zna kad će to. Onda kreneš da razmišljaš, imaš strah od drugih ljudi, šta će. I onda kad se zatvoriš sam u sebe, hoće podsvest da nadjača svest, a podsvest je uglavnom negde lošije gura, lošije te onako stimuliše, uvek je nešto, ma nećeš uspeti, ma ne može to, ja, to ono, tiho onako, šapće nulo, da. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa moje mišljenje je da, duboko u nama postoji taj strah od smrti, ali ono što je meni bilo zanimljivo i donekle čudno, Elizabeth Kubler-Ross, jedna naučnica koja je proučavala baš smrt, kada je radila sa decom, shvatila je da kod dece koje su na onkologiji bila, koje su bila na smrt bolesna, po njihovim crtežima koje su crtali, nije bilo straha od smrti. To je nešto neverovatno. Znači, kod male dece, deca nemaju taj strah od smrti. Nekako mi odrasli, kada odrastemo, počinje taj strah od smrti. I izuzetno jak, ali tu nas isto spašava vera. Jeste. Spašava nas vera da znamo da posle smrti nije kraj. Da je zapravo ovaj život jedan težak, ali predivan ispit koji mi treba da položimo sa što boljim ocenama da bismo se preselili u večni život. E, to je nešto što treba da nama da jednu vrstu zdravog optimizma i jednu vrstu postojanja i hrabrosti da ne padnemo u očajanje, u uninije i da ne dozvolimo da nas ništa što je ovo svetsko
toliko pogodi i toliko unesreći da ne daj Bože dignemo ruku na sebi ili da ne daj Bože pomislimo da ovaj život nema smisla. Život itekako ima smisla. Sad mi pada na pamet veliki Viktor Frankl koji je napisao knjigu Zašto se niste ubili ili Man's Search for Meaning. Meni ta knjiga jako, jako pomogla. Iako je naslov malo onako može da uplaši ljude, ali zapravo kad pročitaju knjigu shvatit će koliko je dobra. On je tu knjigu Dejane zamislio i pisao u svojoj glavi dok je bio u koncentracionom logoru, Auschwitzu i Dachau. Bio je Jevrejin koga su nacisti zarobili. Ja mislim i sestru i porodicu i ženu. On je preživio i upravo on kaže život u svakom trenutku, bez obzira kakve su okolnosti oko nas, ima smisla. I život nama postavlja pitanja, mi smo ti koji dajemo odgovore. Opet ona naša priča o odgovornosti, jel tako? Tako da, ako on, koji je pozvaniji od mene i vas, jer je bio u mnogo gorim okolnostima nego što ćemo, Bože zdravlja, vi i ja ikada biti, ako on tvrdi i kaže da život čak i u tim okolnostima nesnosnog rada u logoru i mučenja ima smisla i da vredi živjeti, pa ko smo vi i ja da kažemo da nije tako? Jeste, tačno tako. Jeste, i stvarno, treba čovjek da čita, treba čovjek da se edukuje. Negde su knjige i mislim biblioteke počele da gube smisao, sve nekako u džepu ti sad stoji na telefonu, u PDF fajlu, sve ima, ali nikog ne interesuje to. Ne samo to, nego izvinite što vas prekidam, to nekako poistovećujem se potpuno. Ja sam iz te starije generacije pre mobilnih telefona, naš prvi telefon je stigao, to ono Nokia 3310, kad sam bio 7. i 8. razred. Znači, ja sam odrastao bez touch screena, moj sin odrasta sa tim. I kad gledam koliko je meni teško, Dejane, da se koncentrišem na knjigu, koliko mi je sada teže nego pre 15-20 godina kada sam studirao, onda kažem neke Gospodu pomoći mlađim generacijama i stvarno ovo pričam bez osude, uz samilost, uz razumevanje i uz neki topli apel svim roditeljima, i ja pripadam toj grupi, da se prvo mi obučimo šta sve čini, odnosno kako utiče taj telefon na nas, kako utiče na našu decu i da mi svojim zdravim upravljanjem i korištenjem tih naprava pomognemo svojoj deci da uzmu najbolje iz toga. Jer ni društvene mreže, ni telefoni nisu nužno per se loši. Oni imaju i dobre strane, ali tako? Samo ako ne koristimo to kao i vino, vi ako popijete pola čaše vina, to je na zdravlje, ali ako popijete dve flaše ili tri flaše svako večer, to nije dobro. E, isto i sa mobilnim telefonima, tako da sam osjetio potrebu samo da vas... Da, isto, roditelji generalno imaju problem što se tiče toga, daju deci i kupe najnoviji telefon, baš sam imao sagovornika prošlu emisiju, gde je rekao da onaj dete iz ribnikara, što počini ono, dali su mu telefon, dali su mu pristup internetu, nisu ga proveravali. Oni samo da su na vrijeme kliknuli da vide šta njihovo dete radi na tom internetu, šta pretražuje, šta kuca. Kaže, roditelji daju deci telefon, ni sami nisu upoznati sa funkcijom svega toga, a dete će mnogo brže nego roditelji da savlada i znanje i ono što ne treba da zna, nađe i da zaobiđe one barijere predostrožnosti i pravila korišćenja i ostalo što kao staviš detetu kao za njihov uzrast za znotu da isključi. Tako je, pa baš mi se to jutros desilo, sin mi je tražio igrice i on je, ja sam možda jedan put sam mu rekao svoju šifru na telefonu, on je ušao, ima 5,5 godina, ušao na šifru, ušao na Chrome, ušao na igrice. Ja gledam, ne mogu da verujem, jedan deo mene je ponosan, govorim, Bože, Mihajlo, svaka ti čast, a drugi deo mene je zastrašen, šta ovo dete može i koliko su oni ispred nas, ispred onoga što smo mi bili u to vreme. I složit ću se, mi nekako današnji roditelji razapeti smo između tog kapitalizma koji nas urušava nas i zahteva od nas da radimo i toga što osjećamo da nismo sa svojom decom. I onda nekako kompenzujemo taj osjećaj krivice time što ćemo kupovati deci. Kupujemo deci umjesto da ostavljamo u deci. Ne da ostavimo deci, nego da studimo da ostavimo u deci. Negde sam pročitao, ne znam ko je to rekao, ali mislim da je sjajan citat, kaže, roditelji, da bi vam deca bila dobra, potrudite se da na njih potrošite duplo manje novca, a duplo više vremena. E, to je ono što mislim da današnjim deci treba, da se posvetimo njima, ne samo kroz priču. Dosta ljudi govore samo pričajte s decom, ne samo priča, dobra je priča, ne kažem ništa protiv toga, a mnogo više kroz to kako ćemo mi živjeti.
Jer naš život, životi roditelja su knjige iz koje djeca uče. Naš život je to kako ćemo se mi ponašati sa njima. Možemo i totalno kvalitetno da ćutimo. Možemo da imamo neku društvenu igru. Ali najbitnija stvar kod nas roditelja jeste, to je rekao jedan profesor Milan Milić, ja mislim, kaže, biti roditelj znači biti kriv. Nema šanse da izbjegnemo neku grešku. Ali postoji jedan greh koji roditelji ne smiju sebi da dozvole, to je da ne poznaju sopstvenu decu. E tu možda se danas dešava. Ovome. Ja moram da znam kako on miriše u svakom trenutku, da mu toliko budem blizu, da znam šta mu se dešava. Opet da se vratim na sinoć sa sinom, vraćamo se sa treninga i sad ja znam. Majka mi je, moja supruga je rekla da se nešto desilo, ne toliko pozitivno. Mihajlo, kako bilo danas u vrtiću? Dobro. Šta je bilo posle vrtića? Ne znam, zaboravio sam. Ili ne mogu da se setim. I sad, ja u onom umoru, u glavobolji, da nisam imao informaciju od ranije da se nešto desilo, prošao bih pored toga. E da, to da, su da, te da, sitne ne bi se stvari. Da, vratila pažnja. Ne bi se vratila pažnja. A ako, pošto sam znao, to nas vraća na jako bitnu stvar komunikacije između supružnika. Oba roditelja su neverovatno važna za odrastanje jednog zdravog deteta. Niko nije preče, niko nije važniji, ni otac, ni majka, svako ima svoju bogom danu ulogu i muškarci i žene su tu da se dopunjuju, ne da ratuju. To je jako važno da pomenemo, da naglasimo u današnje vreme. Da nisam imao tu informaciju, to bi pored mene prošlo. Pomnožite to sa nekoliko godina, sa 365 dana i toliko ja daleko odlazim od mog sina, ne poznajem ga. Na izgled mi smo tu. Imate mnogo ljudi koji su najusamljeniji u braku, jer su fizički prisutni, a zapravo su dva stranca. E to može da nam se desi ako ne brinemo i ne vodimo računa o deci. Dakle, ne samo da pričamo, nego kako pričamo i šta radimo i kako se trudimo da makar i tih 10-15 minuta koje imamo, provedemo kvalitetno. Jeste, pristup je jako bitan. Tako je. Jako bitno pristupiti detetu, pogotovo što neće da kažu ili se kasno sazna, ili desi se nešto u vrtiću, u školi. To se nekako gleda, uvek gleda se prećuti. Ajde, neću da kažem zbog, da ne bi bilo problema. Plaše se. Da. Strah od posledice neke, da li će to biti u školi, da li je to možda neko dete kome roditelj radi tu ili ne znam šta. I onda ćuti, to se taloži i to posle eskalira na neko psihičko stanje za koje ne znaš kakvo će biti dok osoba ne navrši 18, 19, 20 godina, dok nešto to ne budi ispoljavao i onda žali Bože ode sve na neku pogrešnu stranu, baš neka ta dešavanja gde roditelj zakaže da priča sa svojim detetom. Naprimjer, meni je devojka došla pošto sam ja iz Novog Sada i sad u Veternik mesto, kuće su onako spojene. I ona kaže, kako su tako kuće spojene? Ja kažem, pa dobro, nekako moje viđenje. Rekao, kada su bila ta neka starija vremena, komšija ti je bio sve na svetu. Ljudi sada dižu zidove, napravi ogradu, da ga niko ne vidi, ne može poštar da dođe mu ubaci pismo. Pre je bilo bitno, bila su takva vremena, bitan ti je komšija, da imaš tu neku slogu, da ako izbije neki problem, tu ti je komšija, ti pomogne, zaštiti te. Sad toga nema. Sad smo se otuđili, sad su svi u svojim zidovima roletne da mogu da blindiraju prozore i sve, da ti niko ne pokuca na vrata. I to je neki taj problem gde se prenelo na porodicu. Više nema ni vojnog roka, ni ispraćaja, ni da dočekaš. Sve to nekako postalo hladno. Materijalizam, idi zaradi, vrati se kući i to ono kao, šta je bilo? Neko kaže, nije bilo ništa, važi. I to je to. I ostane ti život na tom nekom tuđem ekranizovanom životu koji nema smisla i ne vredi. Jeste. Mi danas živimo u jednu porodicu takozvanog separatnog tipa. Kad pogledamo, više se ne sastajemo, nema svete nedelje. Nekada je nedelja bila sveti dan gde smo se svi okupljali i bili zajedno. Danas je svaki dan maltene isti i kapitalizam kumuje tome dosta i mi koji smo pristali na to, jer kao moramo. I u porodici smo kao u nekom svratištu, je li tako? da. Znači samo prolazimo, mislim ja to gledam bez osuđivanja, to se nažalost dešava i u mojoj porodici. Jednostavno kao da nemamo toliko vremena jedne za druge i onda nam je postalo jako važno da to vreme stvorimo. Gdje se potrudimo malo više da, najlakša stvar je, ja sedim na jedan kraj kauča, supruga na drugi, oboje imamo mobilni telefon u rukama i šaljemo jednom drugom smešne klipove sa TikToka ili Instagrama. To nije komunikacija, to nije povezivanje. To nije ono što će moći da nam pomogne da sutra prebolimo ili pređemo neke teške trenutke. To ja sad tako da kad dođem pa šaljem smešne snimke, uvijek mi najde nešto. Pa jeste, mislim, to možemo, to je simpatično i to treba da radimo kad nismo zajedno. Da. I mi to radimo, kad je ono na poslu, ja negde, onda šaljemo to i komentarišemo. I to je isto jako lepa stvar da se na te stvari odgovori.
Mnogo često mi u radu ljudi kažu da im smeta kada partner kaže prestao više da reaguje, kaže čak neće ni da lajkuje, samo vidim ono sin kad mu pošaljem nešto. I ovaj drugi kaže pa dobro, što je to bitno? Bitno je da osjećaš da te neko najbliži video, da je to što si mu ti poslao primetio i da ti odgovorio. Mislim, da, da je prisutan. Tako je, to je sekundica vremena. E, jako je važno da vodimo računa kako te sekundice od kojih je sastavljen svaki minut našeg dana provodimo i zapravo time pokazujemo ko nam je bitan. Ali kako usporiti sad to vrijeme? Kako ljudi, prosto mislim da im je ušlo u srž. Ja kad dođem iz Novog Sada u Beograd, tu se osjeti ta lažan brz život. Ljudi jure nigde. Oni su na ulici, oni su u redu na kasi, oni jure. Ali ne jure nigde, nije to sad da se nešto desi, to neka obaveza, nego prosto je ušlo im je da to mora biti kao to ubrzano. Kako ljudi da zaustave to? Jel postoji neki način? Ja mnogo volim Novi Sad. I bio sam, kad sam bio prošlog vikenda, sam baš bio u Novom Sadu, mislim da je Novi Sad još uvijek zadržao taj duh mira. Yes. Iako se on dosta ubrzava, iako on dosta raste, u Beogradu je taj duh nemira. Ja ga osjetim kad god provedem neko vreme van Beograda. I kad se vratim, kao da samo nekako uđe u mene i nadvlada me. Kako da se borimo o tim? Pa evo, baš ću podeliti taj vikend kad sam otišao do Novog Sada. Otišao sam pre toga do jednog manastira tu nadomak Novog Sada i samo to prisustvo na liturgiji je mene smirilo. Tu si, sa ljudima si, nisi sam. I tada mi otvaramo se da taj duh mira uđe u nas i onda od nas zavisi koliko ćemo dugo svojim mislima, pre svega. Svojim mislima da zadržimo taj mir. Jer ono o čemu ste pričali jako ima smisla kad ste govorili o strahovima. Taj posljednji strah ste rekli od sopstvenog uma. Ja bih rekao od nečega u našem umu ili od nečega što šapuće ili nekoga što šapuće našem umu. Ja volim psihologiju i na edukaciji sam za psihoterapeuta i psihologija ima jako dobre stvari koje ne treba odbaciti nikako. Ali psihologija kao svoj krajnji domet poznaje misao. Duhovnost, religija poznaje pomisao. To je malo prefinjeniji iznad te misli. Ide pomisao, misao, osjećanje, delanje. Ako ja dopustim nekim pomislima da uđu u moj uma, te pomisli su kao predlozi. Ja volim ljudima da kažem, kao kada ti zvoni telefon pa ti imaš identifikaciju pa nećeš da se javiš svakome. Da, jeste. Da, ako vidiš da je neko ko nije dobar za tebe, da, nećeš se javiti. E tako ne moramo mi da se javljamo na sve naše pomisli. I da shvatimo i prihvatimo da mi nismo naša pomisao. Vi niste vaša pomisao, vi niste ni vaše osjećanje. Jer ako sam ja svako svoje osjećanje, ako sam ja bes, ko sam ja kad nisam besan? Tako, onda sam niko i ništa, onda prestajem da postojim. Evo možda shvatiti i da nisu sve pomisli naše i da nisu sve pomisli mira. I da mi kada prihvatimo neku pomisao bez provere, to je isto jedna jako lepa metafora, to ljudima vidim da prija, pitam ih gdje živite, stan ili kuće, kažu stanu. Ili imate možda interfon? Kaže, imam interfon, imam i kameru. Super čoveče. Znači, imate kameru, imate interfon. Neko kada hoće da uđe kod vas, vi prvo vidite ko je, pa onda i pitate ko je, pa on kaže. A onda je rekao, ili imate onu špijunku na vratima? Kaže, imam i to. Super, to je još jedna sigurnosna provera. Pa da li puštate svakog u utradu? Kaže, ne. A u kuću? Kaže, ne. A onda kad pustite nekog u kuću, da li ga puštate u spavaću sobu? Kaže, pa ne, možda u dnevnu sobu, ako je možda neka dostava na vrat. Rekao, zanimljivo. Toliko vodimo računa o svojoj materijalnoj bezbednosti, a toliko malo vodimo računa o svojoj duhovnoj bezbednosti i mentalnoj bezbednosti. U prevodu, puštamo bez provere svaku pomisao da uđe u nas. I onda kad ta pomisao uđe u nas, mi smo otvorili vrata, oškrenuli smo vrata, ta pomisao, ako se bavimo njome dugo, znate što radi? Silazi u srce. I u srcu pravi pometnju. Jeste. Da li prlja ili čisti srce zavisi od kvaliteta te pomisli. Da li je dobra ili je loša. Zato možemo da kažemo i da sjetimo Svetog Pajsija Svetogorca koji je rekao, najunosniji biznis jeste izgradnja fabrike pozitivnih pomisli u glavi. E možda je tu jedno od rješenja da zapravo obratimo pažnju na sebe, u kakvom je stanju moj um, šta ja mislim sada, šta osjećam sada, kako dišem sada, šta radim sada. I to možemo da se pitamo da ja ne, recimo svako od nas uzima telefon, jel tako, ili mu zvoni telefon. Stavimo sebi kao neku rutinu, kad mi zazvoni telefon,
pre nego što se javim ili pre nego što uđem na njega, otključam ga, imam zadatak da se zapitam ta četiri pitanja. Šta mislim, šta radim, šta osjećam i kako dišem. Samo to će biti kao neki checking, check out, check in, ili tako da vidim. Jeste. U kakvom sam stanju. Jer vrlo često mi prođemo ceo dan i jurimo da se ne zapitamo kako dišemo. Napeti smo tako. Ubori se ili beži. Ne možemo dugo da nosimo taj stres. Jer stres kao stres nije loš. On ima za funkciju, na primjer, ja sam bio pod stresom i sad sam po nekoj pozitivnom dozom stresa koji mi pomaže da budem budniji, da mi mozak brže radi. Ne bi bilo dobro da sam došao na intervju i kao, da, ne zanima me. Ali ne valja da to traje dugo i ne valja da me preovlada. Jer ako traje taj stres dugo, to mi je kao jedan profesor je rekao, pitao studente, dao mi ovako čašu i kaže, šta mislite koliko ova čaša teži? I sad počinju studenti da se javljaju, ne znam, 30 grama, 100 grama, 300 grama, kaže ne. Njena težina zavisi od toga koliko ću je dugo držati u ruci. Ako držimo ovo dva dana, otpašće mi ruka. Otpašće, da. E, mi držimo te pomisli. Jel' tako? I taj stres držimo predugo i to je ono Dejane što nas zapravo muči, što nas ruši. Jeste. Ja imam dozu tog nekog umerenog stresa, ali uvek budem ono, ne mogu ni da legnem, ne mogu ništa, uvek imam to nešto treba da uradim, nešto mi to, i to me gura da sam budan, da sam na treningu, da stignem sve, a onda, na primjer, kad mi preovlada, ne valja. A, na primjer, to mi se dešava, vozim normalno, idem iz Novog Sada za Beograd, odvajam se za Beograd, dolazim kod aerodruma, nastavljam pravo. Kako nastavljam pravo? Drugi ja. To je neverovatno. Ja to već vozim. Idi za onaj izlaz, pa se uključi, pa se ubaci. To je neverovatno kako se brzo taj nivo stresa podigne i onda sad moram. I sad kao da ja moram, ne moram. Stići ću. To je razlika 10-15 minuta maksimalno. Jer idem na udaljenosti od 20 km. I to nekako toliko preovlada i onda sad onako udara me u glavu. Ta neka reč onako od podsvesti i onda kada onako izdahnem ili kada mi se desi neko mi se ubacio pa me to preseče onako uhvati me doza nekog mog straha i onda kao čemu ovo, što ja radim, moglo mi se desiti pet nekih problema, mogu sam ja nekom napraviti problem, ko bi me posle, to je čovjek kad uradi nešto tek se tad dozove i odvoji od đavola koji ga je spopadao, uradi, napadni i onda ti uradiš tako neku zarad neke gluposti uradiš neku ozbiljnu stvar, tek se tad osvestiš što mi je ovo trebalo. Pa mama, pa otac, pa deca, pa žena, porodica, život mi ide, treba da li ćeš ići u zatvor, kakvi će biti procesi. I čovjek tek kad napravi ozbiljnu neku stvar, dozove se svesti i onda tek vidi da u stvari je nepotrebno bilo sve to što uradio. I to se danas baš previše dešava. Kako uđem na vesti, to je neverovatno, to se... Ne zna se šta je gore. To su morbidne neke stvari. To kad pročitam samo naslov, ne ulazim u tekst, prođe me neka onako tiha jeza da se to uopšte dešava, da ljudi uopšte imaju... Živo me zanima, pitam nekog tako čovjeka, a što to? Kako se sad osjećaš? Jel sad znaš, na primjer, kakvu si lošu stvar uradio i gde te je ta brzina, gde te je ta podsvest loša odvela? I kada mi je bio taj gost, što se tiče sekte, ja sam rekao kako su roditelji izgubili baš tu svetu nedelju i rekao sam najbolji savjet je roditeljima da deci kupe Bibliju, svetu knjigu, koje god da su veroispovesti. Jer dete će tu uvek naučiti šta je dobro, šta je loše. Kada mu dođe ta crna minuta, svako osjeti, znaće kako da se smiri. I bilo bi mnogo manje problema nego uzmu telefon, evo ti, i ti sad vrtiš na internetu, imaju ovih popularnih i pevača i pevačica i svako nešto radi, pogotovo na TikToku gde je masa, što bi rekao Miroljub, demonizovana i svako dete teži nekoj kao popularan, hoće da bude popularan, da ima lajkove, preglede, a to sve ide na pogrešnu stranu i onda kada dete zaluta skroz, ne možeš ga više izvući. A uvek smatram da samo vera može izbaviti svaku osobu iz svakog problema, jer kad te sahvata da ti ne može niko pomoći, ni komšija, ni mama, ni tata, samo se okreneš Bogu. I onda jedino Boga moliš narednih nedelju dana, kad ti pomogne, onda svako krene po starom, što nekako i loše. Zaboravi se brzo nekako ta pomoć. Ja jeste, nekako koristimo veru kao kišobran, Boga kao kišobran. Da. Kad počne da tuče kiša i grad po našim životima, onda ajde pomozi Bože. Nije ni to loše, kažu, bez nevolje nema bogomolja, ali nevoljnik je loš bogomoljnik. Zašto? Pa zato što kad grane sunce, bacamo te kišobran.
I onda zaboravimo da blagodarimo Gospodu na tim lepim stvarima. I to je možda još jedan način da se usporimo u ovoj haotičnoj svakodnevnici. Kad se probudimo, jako lepa stvar, hvala ti Bože na ovom danu, hvala ti što sam mogao da otvorim oči jer ih neko ne može otvoriti. Hvala ti Bože na ovoj postelji, jer mnogo danas dece u Palestini ili negde nemaju tu postelju, sanjaju o toj postelji. Hvala ti Gospode što sam mogao da se umijem jer imam tekuću vodu. Hvala ti što mogu da pijem tu vodu, Gospode, jer nisam morao da imam. Neko u svijetu u ovom trenutku nema tu vodu, a hteo bi da ima. Hvala ti što imam doručak, što mogu popijem kafu. Hvala na ovoj čaši. Nije morala da bude ovako, mogla da bude plastična. Jel' tako? Nije morala staklena da bude. E to su te neke male stvari koje nam mnogo pomažu. Jer sreća jeste u tim malim stvarima, ispunjenje jeste u tim malim stvarima i mi zaboravimo koliko je Gospod premudro i prelepo stvorio sve ovo oko nas. A ako je stvorio sve ovo oko nas, a mi kao ljudi smo kruna stvaranja, koliko smo DNA mi predivni, koliko je sve to u nama prelepo sazdano. I zašto da neko od nas, prelepi mladi ljudi, mlade dame, dozvole da posmatraju sebe kroz prizmu nekih drugih nametnutih ideala, modnih ili svakakvih. I sam sam to radio. Uđeš na tu društvenu mrežu, vidiš nekog isfotoshopiranog fitness influencera i počneš da proklinješ sebe i svoje telo. To te uvodi u takav jedan vrtlog, silaznu spiralu nesreće i beznađe da je to neverovatno. E možda je upravo u onom suprotnom, u ovome što smo pričali na početku, ključ za to. Da zastanemo, da stanemo, da shvatimo zaista, zaista, nema sreće bez Boga i drugoga. Jedan od naših glavnih današnjih problema jeste što smo Boga zaboravili, što smo ga smetnuli sa našeg uma. Jer to je Vlada Tajerotić, profesor naš nije divni, govorio. Kaže, ako čovjek izgubi centar, svaka tačka postaje vodilja. Taj naš centar je Gospod. Imamo tu duhovnu vertikalu koja nas povezuje sa nebesima. I onda kada izgubimo to, onda ćemo sigurno otići u nešto pogrešno. Jer čovjek, ja vjerujem duboko, mi smo stvoreni i sazdani da vjerujemo u nešto i da slavimo nešto, da obožavamo, obožavati. To je jako lepa reč, u sržit reči je Bog. Obožavamo nešto. Ako to nije Gospod, naći će nam đavo nešto drugo. Da. Jel' tako? Moramo nešto, ili ćemo da obožavamo sebe, jel' tako? Da od svog tela pravim idola, ili ćemo da to napravimo od neke poznate ličnosti, od slave same, od novca, od nečega. I to su te stramputice koje nas zapravo muče u današnjem svijetu, ja bih rekao. Jeste. Koji je bio trenutak kada ste se vi onako okrenuli veri, da ste se onako posvetili maksimalno, da istražujete i čitate i da vam to uđe u svakodnevnicu, da ne bude to kao kiša, sad ću da otvorim kišobran, kad dođe sunce ja ću da zatvorim i odložit ću kišobran. Koji je bio to prelomni trenutak u vašem životu, da ste baš odlučili da to bude svakodnevnica? Pomenut ću prvi trenutak koji je većini nas poznat, to je bomba 99. godine bilo. I taj strah kada je detonacija jedna bila, mi smo se spuštali ni stepenice da odemo u garažu, zamislite da nam tamo bude sigurnije. I ja sam tad prvi put počeo javno da se molim na stepenicama. Kasnije, u godinama nakon toga, uvijek sam se molio, ali nisam to praktikovao toliko kao što praktikujem danas. I rekao bih da je neki drugi prelomni trenutak bio moja neka zalutalost i zabludalost u ovaj svijet. I ovo zemaljsko, kao ona priča, prelepa priča iz Svetog pisma o bludnom sinu. Jer bludeti znači lutati, znači zapravo skrenuti sa pravog puta. I to jeste Dejane poreklo reči greh je amartija, jedan streličarski izraz u starogrčkom koji znači promašiti cilj, promašiti metu. Sad se neko pita šta je to cilj i meta? Ljubav. Ljubav. Cilj i meta našeg života jeste da volimo. Prvo da volimo Gospoda Boga svoga svim srcem, svojom dušom, svojom snagom, svojom mišlju svojom. I druga, da ljubimo bližnjeg svoga kao sebe sama. E kad god, Dejane, mi nismo u ljubavi, mašimo metu, u grehu smo. E ja sam bio baš u tom grehu tada kada sam zabludeo i tad sam zapravo milošću Božjom i čitanjem jedne knjige, prvi put pričam o tome javno, ali mislim da je dobro,
pala mi je u ruke knjiga Tri gurua, jedan mladić i starac Pajsije. Tako se zove, mogu da ljudi pogledaju. Ja sam tad bio na moru u Egiptu, sam mislio, ono, plaža, ludilo, i kako sam počeo čitam tu knjigu, kao da me neko odvojio od svega toga, ja sam ušao u tu knjigu, bukvalno kročio o nju i po prvi put u životu osjetio takvu nemerljivu ljubav jednog svetitelja kog pre toga nisam znao. Osjetio sam ljubav kao prema svom deki, kao od mog deke meni koji se preselio Gospodu. I to je nešto, Dejane, što je mene totalno počelo da me menja iznutra. Ja sam poželao da otkrivam više i više. Kako je to moguće? Kako je to moguće? Ti si sada u Egiptu i trebalo bi da se osjećaš tako, a ti si u nekom potpuno drugačijem raspoloženju, imaš neki mir, imaš neku blagodat koja nije tvoja, dobio si na poklon, to je nešto što je Gospod je neverovatan, toliko prelepo, suptilan, nikoga ne tera ni na šta, nego samo tiho sedi pokraj vrata našeg srca, lagano kuca, ne provaljuje. I samo je dovoljno da mi očkrenemo malo, on će ući i reći, evo ti, vidi koliko će ti biti bolje sa mnom. E, to je ta besplatna blagodat koju mi grešni dobijamo kada se malo okrenemo ka njemu i vođeni tom blagodaću onda želimo da istražujemo još više. I što više istražuješ, što dublje istražuješ, onda shvataš koji je to jedan prelepi svet, nevidljivi svet, nevidljiva borba koja ima svojih i teških i lepih strana. I to je nešto što je mene navelo da počnem da živim liturgijski. A to znači da shvatim da nije dobra ona individualistička lična vera. Kao vera je moja lična stvar, neću pričam o tome, ne idem ja u crkvu, ne, to ja radim u svojoj sobi. Nije to dovoljno. To nije ni izbliza dovoljno i to nije ni dobar pristup veri. Zapravo, tek kad ti kreneš da živiš svetotajinski, kad kreneš da ideš na liturgiju, kad kreneš da postiš, kad kreneš da se moliš, kad kreneš da se ispovedaš, pričešćuješ, tek onda vidiš koliko zapravo možeš i tek onda vidiš koliko si grešan i tek onda vidiš koliko si slab. Da, to su neki prilazi Bogu da bi shvatio u stvari koliko moraš se posvetiš i onda da vidiš gdje si u stvari bio. Pa, ali za ne moramo da se posvetimo svemu. Koliko si se posvetio spremanju ovog podcasta, koliko je prelepo ovoj studiju, koliko se ljudi posvetilo samo da ovaj studiju osmisli ovako. A ne bi ovdje bilo ovako lepo, ne bi se osjećao ovako prijatno, ne bi ova emisija bila dobra da se niste posvetili. Kako onda očekujemo da možemo da imamo neku duhovnu blagodat, a da se ne posvećujemo tome? Pa vidimo samo sportiste. Evo sad smo u postu, trenutno traje post. Sportisti imaju pripreme pred svako takmičenje. Jel bi mogli da ostvare te rezultate bez priprema? Teško. A mi imamo pripreme, ovo su naše duhovne pripreme, jel tako, za sve ono što nas čeka. A ne možemo to zanemarivati, a govoriti da smo neki vernici, neki hrišćani. Nije fair. Treba da se pripremi čovjek. Ali sve manje to ljudi rade. Nekako praktikuju, ali ono što bi se rekao kao narodski. Imaju neke svoje narodske, neću kažem umotvorine, ali neko narodsko verovanje kako bi trebalo nešto i to je tako. Negdje čovjek treba da nađe krug ljudi koji će da mu prija. Na primjer, sad ja zamišljam, sedi njih četvoro, petoro i jedan kaže danas, na primjer, hoću da idem u manastir i crkvu. I njih troje će reći, aj ti ćeš da ideš, pa krenu da mu nabrajaju. Pa pusti, i onda on neće otići. Ali ako sediš sa troje ljudi koji su prošlog vikenda bili u manastiru ili danas su bili u crkvi, oni će ti reći, ajde sa nama, ajde kreni, neka si, ne znam, šta god da si radio, ajde idemo zajedno. I mnogo je bitan taj krug ljudi kad čovjek hoće da se posveti tom svom duhovnom svetu i, na primjer, ako ga ne promeniš, ne možeš ni da istraješ. Jer ne možeš se družiti sa nekim ljudima koji te neće podržati u tome, a ljudi su sada skloni svemu da ismevaju. Kao, vidi njega, on sad, kao, baš si sad ti našao da ideš i onda naprave neku sliku, gdje ti onda krene podsvest, pa u pravu su, postidiš se samog sebe, pa da, možda su u pravu, šta će tamo, onda vidjet će me ovaj, vidjet će me onaj, bolje da ne idem. Jeste. Ima jedno kao psihološko istraživanje i neki truizam kao istina, mi smo prosjek 5 ljudi sa kojima provodimo najviše vremena. I nekako kad pogledamo sve svoje prijatelje najbliže, shvatit ćemo da je to možda tačno. I dosta na nas može da utiče to sa kim smo, i valjalo bi da biramo dobro društvo, ljude koji imaju iste vrednosti kao mi, koji žele isto za sebe dobro kao mi. Ali nećemo ni tu da nešto preterujemo. Zašto?
Pa sjetimo se dva primjera koja pokazuju suprotno, jako su ilustrativna i moćna, meni su koristila. Sjetimo se jednog čovjeka koji je bio u najbolje mogućem društvu, koje je moglo da se zamisli, koje je postojala možda u istoriji sveta, a uradio je loše. Imamo drugog čovjeka koji je bio u najgore mogućem društvu istorije sveta, uradio dobro. O kome se radi? Sjetimo se Jude, on je bio sa apostolima sa Hristom, pa je izdao Hrista. I sjetimo se Lota koji je bio u Sodomi i Gomori okružen sa ko zna kakvim ljudima, pa je ipak bio Boži čovjek. Dakle, nismo izgubljeni ni mi koji smo u lošem društvu, jer trebalo bi osnovno glavno društvo da nam bude Gospod i da gajimo tu vezu sa njim, jel tako, tu jeste ta prva zapovest, ali zapravo treba i da težimo da imamo što bolje društvo da bi se jednostavno spasili kroz zajednicu. Da bi podržali. Da bi imali tu podršku. Ta podrška je nekako, to je najbitnije, pogotovo kad počneš dok se nekako ne oslobodiš ti nekih prvih, ko na primjer, ja znam kada sam došao ovdje, ja snimam se od 2017. sam onako pred kamerama i komuniciram i sa novinarima i svim mogućim kućama sam bio i kada sam prvi put seo ovdje, to je meni tenzija neverovatna bila, to je sav taj nemir. Ali i onda svi su ajde opušteno, proći će lagano, a nije ti prvi put, ovako, onako. I onda kako su me oni napunili tom pozitivnom energijom, taj prvi korak kada sam prošao prvu emisiju, svaka sljedeća mi je sve lakše i sad nemam što koga da pitam, jednostavno dođem. Mislim da tako čovjeka da kreće nešto novo u životu, bitna mu je ta prva podrška drugih ljudi koji mu u tom trenutku znače, možda mu čak i ne znače, ali na tom nekom, u tom nekom prostoru gdje mu treba podrška. I onda on kad već to malo prođe, već se osjeća rasterećenije i onda može i sam. I zato mislim da negdje je jako bitno da ljudi, pogotovo sada ljudi, kreiraju društvo koje će mu odgovarati, da se klone svega lošeg, jer šta će ti neko ko ti se može praviti problem u životu? Jest, baš kao što kaže ona stara izreka, ako neće zlo tebe, beži ti od zla. Da, treba bežati. Mislim da smo pozvani na to i to je upravo taj poziv, Dejane, da budemo svesni, da budemo budni. To nam je Hristos kaže, stražarite, jer ne znate kad će lopov doći. Čovjek kad bi znao kad će lopov doći, on bi ga sačekao. E zato smo mi pozvani da stražarimo nad sobom, nad svojim umom, nad svojim srcem, nad tim pomislima i da vidimo ko je tu oko nas. Da probamo svojim životom da ispravimo drugi. Ne da sad mi propovedamo, ako smo ušli možda u veru i sad mi da idemo da ispravljamo druge ljude. Da im namećemo to, ja to nikako ne volim da radim, mislim da je kontraproduktivno i mislim da tu se isto sjećamo našeg divnog Vladete Jeretića koji kaže što više pritiska, što više odskače. Dakle, nemoj da pritiskaš, stvaraš otpor. Ti možeš da svojim životom svedočiš, mislim da je to najbolje. Svi smo pozvani da prvo sredimo svoju sobu, pa da onda idemo da sređujemo svet. Da, da, da. Pa to ne ide kao visoka je cena kad hoćeš da promeniš druge ljude, neće da prihvate otići iz tvog života, neće da prihvate možda to nešto, i ako znaju da je ispravno istina, ne mogu, nije to njihovo, neće to. Pa neće. Kao neću, i onda niti se čuješ više, s nekim si se družio, ne znam da li si možda ti imao slično nešto, da si se s nekim previše družio i bio blizak, i onda kada si se okrenuo toliko veri i da savjetuješ ljude, posvetio si se maksimalno sebi, a onda nekom možda kao, a neću više se čujem, neću više se družim. Je li bilo tih situacija? Pa bilo je. Ljudi, kako sad to da kažem? Ne mogu da prihvate to što vi govorite, jer znaju da je istina. Čovjek neće da prihvati istinu. Pa jeste, Gospod nekako ima svoje nevidljive načine da neke ljude približi i udalji od nas kada je to za naše dobro. I mislim da nas kroz to sve uči. Bilo je ljudi koji su u nekim periodima mog života bili meni bliži, pa smo se udaljili, pa su se opet približili. Jer svako od nas osjeća i trebalo bi da osjeća kako tuđe prisustvo na njega utiče. I neki dobar parametar, barem za mene pokazao se kao dobar, jeste da sve neke sadržaje, ljude i aktivnosti u toku svog dana propuštam kroz određene filtere. Koji su to filteri? Mir, radost i ljubav. To su tri dara Duha Svetoga i posle ovog intervjua ili razgovora, ja ću sigurno da se u povratku kući zapitam kako se osjećam. Trudim se da sada osjećam barem nešto od toga. Nije radost ili ljubav, jel tako? Trudim se da se preispitam posle svakog druženja ili neke poslovne ponude. To je jako mene bilo bitno, pošto kada nekako postajete viđeni u javnosti, dobijate više ponuda. Nisu sve ponude dobre za nas. Nisu sve blagoslovene. Treba da se preispitamo.
Da vidim, ajde čekaj da razmislim. Najdje iskušenje. Ajde, da, pa to je Ivan Bosiljčić jako lepo pričao o tome. On kaže da je to njega njegov duhovnik naučio. Kaže, kako prepoznati istinu? U ovom moru, u istinu zaogrnutih laži u ovom svetu. I taj duhovnik mu je rekao, kaže, tako što ćeš imati strpljenja. Kaže, jer istina nenametljiva. Istina je strpljiva. Istina će ti dolaziti onoliko puta koliko si ti spreman da je primiš. Laž, sa druge strane, jako je nestrpljiva. I ti, te ponude koje ti dolaze od one druge strane, one će te forsirati, odluči do kraja dana. Ajde, nemamo vremena, znači nekako će te pritiskati. Kaže, istina je ono što je dobro za tebe, imat će u sebi to strpljenje. I nikada te neće forsirati na nešto. I ja sam to poslušao i stvarno počeo tako i u nekim odlukama, kad me neko zove na neko gostovanje, kad neko... Ti se sećaš da smo mi odložili ovo. Da. Tako? Znači, mi nismo odmah, nego smo odložili. Ja sam volio jednostavno da porazmislim sam, da se pomolim, da vidim da li je ovo za mene ili nije, da li će biti dobro ili ne, da li je blagoslovano ili ne. Pa sam popričao sa nekim ljudima koji su meni bitni i na kraju odlučio da ipak ovdje dođem. Tako da je to isto dobar jedan način da tražimo za sebe. Jeste, ali ja nisam bio onaj lažan, nametljiv, nisam dosađivao i vi ste mi poslali poruku, meni je toliko bilo drago. Ja stvarno gledam da baziram emisiju na osnovu ljudi koji su interesantni, a da budu edukativni, zato što smatram da nedostaje, trenutno na televiziji fali edukacije. I to je nešto što svuda se plasira jedno te isto, a ne vodi ničemu. Niko ništa nije naučio. Sve su to neke, ono što bi se reklo, ono narodno, iz šupljeg u prazno. Ništa. Gomilu ničega, gomilu reči koje ne znače ništa. Gomilu svega, to je kao knjiga sa koricama, otvoriš unutra prazno. Eto, danas je 90% stvari na televiziji, tako? I meni kada se ukazala prilika, volim da svojoj publici predstavim nešto što će ih prosvetliti, nadahnuti, da budu bolji, što će mene generalno da nauči. Ja sutra mogu da se pohvalim da ste mi bili u emisiji, a ne mogu to sa svakim da uradim. Nije svaki gost dobar za mene i ne mogu da kažem, ja sad mogu da se hvalim kom je bio. Jer vas previše ljudi gleda, previše vas ljudi poštuje, ceni, imaju uvažavanje neverovatno. I to znam kada sam govorio i ovdje u televiziji ko dolazi i kada komentarišem sa ljudima u kući. Stvarno su sa vama prezadovoljni, zato što ste jedan od moru svega onoga loše, izađe taj jedan video koji se odgleda koliko god traje. I to mi je nekako drago i drago mi da ste se odazvali u ovu emisiju. A koliko sad, na primjer, kada ste na internetu i sad, eto, ima taj TikTok. TikTok je sad postala platforma gde svaki kriminalac, loša osoba generalno, je jako popularna i ljudi svoj novac, njihov je, ali opet ga šalju. I tu šalju nevjerovatno. Samo taj jedan lav košta 300 evra. I ljudi to pošalju, ali sad TikTok uzima 60% otprilike sebi, tako da ne stigne tom čovjeku 300 evra. Ljudi imaju po 20 lavova i to su neki ljudi koji iz svoje sirotinje i nisu posljednju paru daju za tog nekog koji je tamo pod dejstvima svega, na svim mogućim supstancama. Robijali su toliko dugo ili žene koje su promiskuitetne. I neko šalje svoje pare. A toliko gladnih ljudi, evo, na primjer, krenuo je post i ide praznik, da nekog nahrane, da nahrane neku porodicu, da se te pare skupe za godinu dana što TikTok prosledi kroz Srbiju, mislim da bi se svako dete na Budi human izlečilo. Kako je vaše mišljenje o svemu tome? Koliko su ljudi otišli u krajnost zbog tuđeg života i idealizuju nekog ko ne vredi, ono što bi se reklo, crno ispod nokta? Moram da budem iskren da nisam znao da se tolike količine novca daju u takve svrhe. Ovo mi prvi put čujem za taj lav na toj društvenoj mreži. Boli me ako je to istina, ali me ne čudi, zato što mi ljudi nema toga što nećemo raditi da pobegnemo od sebe. To je jedan vid bežanja od sebe u tu zabavu. Jer mnogo je lakše da ja gledam koje kakve sadržaje koje će me makar malo skrenuti od onog bola koje osjećam u duši, od one praznine koje ovdje stoji.
Mnogo je teže suočiti se sa tim i pitati sebe i zbog čega se osjećaš tako. I onda makar na taj način neko izabere da ode na tu društvenu mrežu, neko nažalost izabere alkohol, neko izabere promiskuitet, neko izabere neki medikament, neku drogu. U tom očajničkom, ali uvek neuspešnom pokušaju da pobegnemo od sebe, jer čoveče, nećeš pobeći od sebe nikada i nećeš pobeći od Boga nikada. Bog te neće juriti, ali će te sačekati uvek. Da. E, to je ono što mislim da treba da naglasimo i da kažemo mladim ljudima da je ta slava i ta popularnost isto jedna vrsta lažnog Boga kojim se klanjamo. Da bi trebalo da težimo tome da budemo dobri ljudi, a ne javne ličnosti i poznati ljudi. Pogotovo u današnjem svetu kada se izgubilo se to zbog čega je neko poznat, jel tako, i nekako je lakše doći do tog spotlajta, do tog mesta pod reflektorima, a ne pitamo se šta je zapravo ono što nudimo ljudima. Tako da, eto, to je ono što bih ja mogao da kažem na ovu temu. Da, sve više pravimo greške i plašimo se Boga, a nastavljaju svi i dalje prave greške, i dalje, a zna. On zna da nema, znači, posljednja stvar koja te čeka u životu i čeka svakog u životu, to može sutra da bude, može sada da bude, je susret sa smrću i prilaziš Bogu na istinu. Svi su toga svesni, a niko ništa nemaju. To je kao da znaš, što smo pričali, na primjer što ste vi pričali o semaforu, to je kao da znaš da je crveno i znaš da će te udariti auto, ali idem kao. I ljudi idu, loše sve rade, a zna istinu. Zna istinu, ali neće da je prizna. To je kao kada vidite na paklici cigarete šta piše, ali tako, i kažeš, da dobro, ovo će biti možda za 20 godina, a možda neće meni. Da, kao mene će preskočiti. Pa statistika kaže da te neće preskočiti, da je to mnogo verovatnije da će ti se desiti, a to je ono što radimo i u smislu smrti, bežanja od smrti. Pozvani smo da se probudimo, sad neće svako da se probudi. Mislim, tu je ono što nam je Gospod isto, da njegova ljubav i milost se ogleda u tome što je samog sebe ograničio našom slobodnom voljom. Da on neće da bilo šta interveniše na tako neke vidljive načine. Uvijek će nas pozivati, uvijek će nas primiti i davat će nam znakove pored puta, u vidu nekoga, u vidu nekog klipa, u vidu nekog prijatelja, u vidu nekog ko će nam skrenuti pažnju. Ali na kraju odluka je naša. Da li želimo da se preumimo, to je ta metanoja, preumljenje, da promenimo svoj do sada grešni život, jer svi smo grešni, Dejane. Nema osobe koja nije grešna, da li ide u crkvu ili ne ide u crkvu ili ide na neko drugo mjesto, svi smo grešni, ne smijemo dozvoliti da se međusobno osuđujemo, nikako. Ne smijemo dozvoliti, ako je neko od nas postigao neko više mjesto na lestvici vere, da sad osuđuje nekoga koje je na niže mjesto ili obrnuto. Nikako. Nismo pozvani na to. Treba pre svega da brinemo o spasenju sopstvene duše i da se staramo da radimo na sebi, jer onaj ko ne radi na sebi, đavo će mu već naći posao da radi na drugome. I to je opet loše. Tako da to je nešto čega treba da budemo svjesni svi mi i da se okrenemo ka sebi na onaj pozitivan način. Ne da veličamo i da idealizujemo sebe, nego da popravljamo, ispravljamo sebe. Hoćemo opet da kažemo, u toku smo posta. I baš smo sada pozvani da postimo na pravi način. Šta to znači? Ne samo telesno, jako se baca akcenat na to u vidu hrane. U redu je postiti što se tiče hrane, ali ne da zalazimo u neku drugu krajnost. Ja prekršio sam, pojao sam, zrno ulja sam sipao, ali nije trebalo. U redu, trudi se sljedeći put da ne uradiš to. Ali nemoj da zaboraviš da post ima neke druge kategorije. Razmisli malo da li si nekog osudio. Razmisli da li si se sa svima izmirio. Razmisli da li si zauzdao svoj jezik. Da li si opsovao. Jel' tako? Da si nervozan u saobraćaju, da li se svađaš sa mužem ili sa ženom, što je pričao naš Lada Jeretić, kaže, kad postite, nemojte, kaže, da presecate odmah, kao, e, od sutra nema ničega, nećeš izdržati. Kaže, kad postiš, ako si pušio 10 cigareta dnevno, smanji na 7. Ako si se svađao sa ženom 5 puta nedeljno, smanji na 3. Tokom posta. I polako neka to postaje tvoja nova realnost koju ćeš moći da izneseš. Da, novi list koji se okreće. Pa tako je. Vi ste, na primjer, okrenuli novi list, a to je ono što mi je bilo interesantno, gde ste i psihologiju, i teologiju, i zdrav način života svrstali u jedno, i to vidio sam vaš snimak. Koliko ste imali vi kila kada ste okrenuli taj novi list?
koliko je bio taj list u stvari težak kada stavite na taj list, napišete danas moram pojesti ovo, ne smijem ovo, moram ovo, izdržati sve to. Ja mislim da je to nevjerovatno teško. Koliko ste imali kila? Ne mogu tačno da vam odgovorim na to pitanje zašto. Zato što sam se plašio vage i bežao sam od vage. I onda tek kada sam na nezdrav način počeo da mršavim i nešto smršao, onda sam stao na vagu i vaga je očitala 155 kg. Dakle, ja mislim da je bilo i više. I kažu mi ljudi koji su se tad družili sa mnom da sam bio i gojazniji od tog trenutka, mislim od tih 155 kg, ali ja sam uzeo tih 155 kg jer sam ja tako zapamtio u tom trenutku, bilo mi je lakše. Bilo je teško, ne mogu da lažem, i to je negde moja podrška svim ljudima koji se suočavaju sa tim, da pre svega imaju strpljenje, razumijevanje sa sobom i da krenu, ako žele da krenu taj proces promjene i mršavljenje ili bilo čega što hoće da promjene, da ne krenu kao što sam ja krenuo, iz neke mržnje, iz nekog gnušanja i gađenja, nego da probaju da krenu iz ljubavi. Iz ljubavi prema sebi. Možda ne toliko prema sebi koji postoji tada, nego prema onome sebi koji ćeš ti postati kasnije. I da probaš to tako da okreneš. Kažeš sebi, je dobro, ja tebe volim Dušan ili tebe volim Dejane toliko da ti neću dozvoliti da za 6 mjeseci se stidiš na plaži ili da se osjećaš loše. I sad ću da radim neke dobre podržavajuće stvari za tebe, za sebe, ali tako da bi kasnije uživao. To je zapravo ljubav prema sebi. Jer ono što sam isto shvatio kad sam bio tako gojazan i gladan, nije ta glad poticala od praznog stomaka, nego od prazne duše. Duša mi je bila prazna, Dejane, zato sam jeo. Prekomerno sam jeo, pokušavajući da ugušim neku emotivnu, duševnu prazninu ovdje. I to me je dovodilo do tog prejedanja i do tog nevjerovatnog začaranog kruga, to je od sutra ću početi. Da, famozni ponedjeljak. Famozni ponedjeljak, još ako je taj ponedjeljak prvi u mjesecu, divno. A koliko je to često i koliko se to često desi. I to je isto nešto što volim da kažem ljudima i samom sebi. Dušane, ne postoji nikakav magični datum i prestani da daješ to magično svojstvo i karakter bilo kom datumu. Ako pričamo o tome, ta snaga je u tebi, nije u datumu, i ti možeš da odlučiš da danas bude to. I naravno ne sam, nego uz Božju pomoć, uvek. Jer sam shvatio tokom svih ovih godina da je Sveti Vladika Nikolaj bio u pravu kad je rekao, o čoveče, sekundu u vremenu, milimetri u prostoru, čime se to gordiš? Ništa da je od ovoga što sam ja postigao, nisam postigao sam. I ne bih mogao da nije Gospod blagoslovio. I to mi je negdje najviše pomoglo da se ismirim i da možda uspijem u svemu. Treba imati tu zahvalnost. I sestra moja je skoro išla nešto kod lekara, neki mladež da skloni. I doktorka je rekla, bukvalno posljednji trenutak, zato što je moglo da metastazira u raku kože. Znači, bukvalno ono, pošto odnese se na analizu da se vidi kakav je bio ovaj mladež, i baš je, kaže, sami posljednji trenutak ona je bila pod stresom. I kao, joj, hvala ovo doktorki. Kažem, ja si zahvalila Bogu. Ja kažem, idi zapali sveću, pošto moja sestra je krštena pravoslavka. Ja kažem, idi zapali sveću. Šta kao? Ja kažem, kome ćeš se zahvaliti ako ne? Nije doktorka, tebi je Bog dao. To je baš taj milisekunda, taj milimetar, to je sve ono tačno programirano da ti dođeš, da ti odeš kod doktorke, da doktorka ta bude, se to sve ustanovi u tom trenutku. Nije tebi ne bi pomogao tebi ni doktor, ni niko. To je sve od Božije, Bog će ti ili dati ili neće dati. Vidi, ako zapali se, već vidi, zahvali se Bogu, što se, i onda ne, onako razmišlja, kaže, pa upravo si. I čovjek kad malo razmisli, ne zavisiš ti od čovjeka, ti zavisiš od Boga. Bog će ti ili poslati čovjeka koji će ti pomoći skroz, ili će te naravno sačekati sudbina koja ti je zapisana, i to je to. A ljudi su, na primjer, vjerojatno zaboravili da zahvaljuju Bogu i na dobrom i na lošem. Ono što je loše, možda te baš zbog toga nečeg strefilo i zaustavilo te da se nešto još gore desi. Jer sve dok si živ, ti imaš priliku da izabereš svoj put, da se snađeš, da pokreneš nešto novo, da se usmeriš. Imaš priliku da učiš sve dok stojiš, dok si živ, dok dišaš. Jeste, pa učili su nas pogrešno, Dejane. Nažalost, učili su nas pogrešno, nisu nas učili pravim stvarima, i trebalo bi zaista
kao što si rekao, da učimo svoje male, mlade, upravo veri u Boga. Taj materializam, darvinizam nas uči, eto, postali ste od majmuna. Pa šta onda, ja sam životinja i meni je sve dozvoljeno, ja onda mogu da slušam svoje nagone. Životinja ima instinkte, čovjek ima nagone, ali može da ih preovlada i treba da ih zauzda. Ali ako ja to ne znam, ja ću onda verovati u to. I negde onda nam se danas plasira ta teza da su nauka i Gospod u suprotnosti. Ja verujem da nisu. Ja verujem da je nauka upravo nastala iz potrage za Bogom, jer tamo 16. i 17. vek i Kepler i Newton i svi ti naučnici, oni su pošli od toga da su htjeli da pronađu prirodne zakone, zato što su verovali da postoji zakonodavac. A ti prirodni zakoni nisu sami dati, nego ih Gospod dao. I njihova naučna istraživanja uopšte ih nisu navela na to da kažu da ne postoji Bog, nego da ga proslave. I sve nauke i svi fakulteti, bolnice, znaš odakle su nastali? Iz manastira. To ne smemo da zaboravimo. Dakle, nauka i Gospod nisu u suprotnosti, oni su komplementarni. Ja mislim da što nauka bude više se razvijala i dalje se razvijala, to će više svedočiti Gospodu. I sad sam se setio reči, mislim da je Heidegger rekao, kaže, kada popiješ prvi gutljaj iz čaše prirodnih nauka, postaćeš ateista. Ali na kraju čaše te čeka Bog. Prelepo rečeno. Da, jeste. Tako da to ne smemo da zaboravimo i to je na kraju krajeva mene isto navelo da proučavajući psihologiju dođem do Gospoda i da shvatim da psihologija je samu sebe ograničila time što je negirala Boga. I rekla da Bog ne postoji ili ga ne prizna ili ne može da ga izmeri, izračuna. Pa kako, prijatelju moj, ti možeš da izračunaš ljubav? Kako ti možeš da izračunaš koliko voliš sestru? Hoćeš da skaliraš to? Ne možeš da skaliraš, neke stvari ne možeš skalirati, ali to ne znači ne postoje. I to moramo da naglasimo uvek. Jako lepo rečeno. Bogom, ja volim da pratim teorije zavere, nova istraživanja, prisutan sam u svemu što se, mislim, dešava. I negde što je nauka baš bliže Bogu i primeti neke stvari iz svete knjige i nađe nešto, to nema da se plasira tako kao da to bude viđeno. Nego to sve bude negde po strani, izađe kao mit, kao hieroglifi na nekoj piramidi, tako nama izađe na internetu u vidu nekog stranca koji priča, dole ide titl i ti sad čitaš i pretpostavljaš da je to nešto to. I onda, na primjer, došli smo do tog vremena da je na internetu postao toliko popularan taj ta reč kao iluminati. Ti ljudi onako kao sa jednim okom i te, sve to nešto što se dešava, te hollywoodske velike kuće, to je toliko postalo sada popularno, toliko izlazi neka istina u njima koja je, kao, vidi se, ali ljudi neće da poveruju, kao prikrivaju. Ja, na primjer, kada imam raspravu u kući, uvek pokazujem tako te neke snimke koji su stvarno vidljivi i mislim, nema potrebe da neka svetska pevačica ima scenografiju u spotu sa svim tim svećama, neki obredi, prosto nije to slučajno. Isto modne kuće koje su imale one revije, koje su bile prema bebama i ne znam kako su sve usmerene. I ljudi okreću glavu od svega toga, ali ja mislim da ne okreću oni glavu od straha, nego toga što znaju da Bog postoji. Ali ako postoji to loše, mora da postoji to dobro. A šta je to dobro? To dobro je Bog. I ljudi uporno okreću glavu, a sve ti je tu. Sve ti je ispred tebe. Držiš u ruci sad kad uđe neko na telefon. On će vidjeti sve moguće dokaze da Bog postoji, a neće da se pokrene. Jeste. Meni je jako zanimljivo to. I tužno mi je. Zapitajmo se, Dejane, da li si čuo nekada, ikada u toku svog života, ikoga da je psovao đavola? Da, ne. Zašto niko nikada ne psuje đavola, psujemo sve sveto? Sve sveto na prvom mjestu Boga. Postoji neki razlog. Koliko se zlo promoviše svuda u svetu? To nam isto govori da je ono što piše u Svetom pismu istina. Ovaj svet je predat knezu tame i on na njemu vlada, dato mu je. Koliki marketing samo ima sve što je satanističko. Jer vidimo ogroman to svuda, marketing. Ogroman. I nekako vidimo da sada u ovom dobu to dolazi na vidjelo mnogo, nekako vidljivije nego ranije. Što mene s jedne strane me raduje u smislu da je vidljivo i da više mi ne možemo, kao što si ti lepo rekao, da skrećemo pogled sa toga. Ali to nas plaši zato što ako ja budem to priznao,
sebi, onda moram da priznam da postoji nešto drugo, a onda ako postoji nešto drugo, čoveče, kako ja živim? Da. Treba da se ispravim, jel da, tako? Da, da, treba odbaciti sve te neke loše navike. Treba sad, čekaj, treba da radim na duši, nije samo dovoljno da stičem novac. Jel tako? E, da. To je ona taj teži posao, ali eto, ako da Bog, pa da i ovaj razgovor doprinese možda upravo tome da se malo probudimo i da obratimo pažnju. Da, pa treba ljudi sve što vide negde da shvate kao neki poziv za nešto. Tako. I ne treba se odupirati, pa prihvati, pa probaj da promeniš jednu po jednu naviku, ne moraš odmah sve. Postepeno kreneš, pa a čim kreneš ka boljem, osjeti ti duša i ići ćeš, hrlit ćeš ka tome. Tako. Jer čovjek kad radi dobro, zna da radi dobro, kad radi lošu stvar, zna da i ovo što stavi fantomku, on se sav trese. Jer zna da radi lošu stvar, on ne radi. I tako neko kad krene prema nečemu dobrom, osjetit ćeš, vjerojatno je početak malo onako teži, klimavo je, ne stojiš na obe noge. Ali kad utemeljiš znanje i sve, ti si svoj čovjek i možeš kako jeste, hoćeš. Mislim, sad si me baš podsjetio, ti i ja, da li vi, da li ti, ajde da budem... Da budemo na ti, ako se slažeš. No, naravno, naravno. Gospod nam je ugradio jedan nevjerovatni senzor, radar, nepogrešiv, zove se savest. I dovoljno je samo da probamo da slušamo malo taj glas savesti i tačno ćemo znati kada mašimo meto, kad smo na pravom putu. To može svako od nas da posvedoči. Pitam ja svog sina juče, baš ovo što smo pričali, je li to lepo što si uradio Mihajlo? I tačno zna dete. Tačno zna dete. A mi živeći ove živote gušimo tu savest. Sputavamo je i na kraju patimo upravo zbog toga što ne možemo da je utišamo. Ona će potmulo tutnjati u nama i gristi nas iznutra. E, to mnogo boli. To je to kajanje, Dejane. Kajanje što smo proživjeli svoj život onako kako nismo trebali da ga proživimo i duboko znamo da smo svakom tom pogrešnom odlukom bili na milimetar dalje od sebe. E, to je ono čega treba da se plašimo. Jeste. Vi pronašli ste svuda negde tu neku snagu ste iscrpili iz vašeg organizma, iz vašeg uma, iz vaše duše i uspeli ste sve, mislim, što ste hteli i onda je došao taj trenutak da možete da prenesete vaše znanje na druge. I sad, na primer, dosta ljudi pokušava negde, imaju problem sa gojaznošću, neće među ljude, sve ono što smo pričali kroz celu emisiju. Kako ste vi uspeli sve to da održite i da vam savest bude toliko da nemate onako nešto da sad ne mogu iznervirati, ja znam kad se iznerviram, sad ću ja palačinku. Ta palačinka bude kalorična, ja mislim petoro ljudi može da jede, ko tortu da sam napravio. Kako ste vi uspeli da sigurno su dolazila ona crna minuta, čovjek se iznervira na sve, pogotovo kad je ne ishrani, odustaneš od svega, vi niste odustali ni od Boga, ni od ishrane, ni od znanja, ni od učenja. Čak ste i počeli da edukujete druge, vjerojatno je to bilo uvijek u okruženju, imate kvalitetne priče, mudre priče, pametne priče. Kako ste uspjeli sve to da uradite? Koliko god jedan deo mog bića, onaj gordi, sujetni, ne želi da te ispravi, ovaj drugi hoće. Daleko od toga, Dejane, da sam uspio sve to. Daleko od toga da sam uspio, daleko od toga da sam očistio svoje srce, daleko od toga da ja nemam žute, crne, plave, ljubičaste minute. Imam ih svakodnevno, ima ih svako od nas. Daleko od toga da ja ne da ne padam. Padam, svako sekundno padam. I nisam tamo gde bih voleo da budem i gde me Gospod želi. Ali svetitelj je čovjek koji iznova pada i ustaje. Mislim da je to baš rekao i jedan svetitelj. Grešnik koji se kaje. Svi smo mi grešnici koji se kajemo. Opasno je da pomislimo za sebe bilo šta drugo, još opasnije da kažemo, jer upravo se u tome krije naš pad. Uz Božju pomoć, uz molitvu, uz svesnost da smo pali, treba da ustanemo. Opet se sjećamo Vladete Jerotića koji kaže, nije problem, kaže, svi mi padamo, kad padneš u blato, gledaj samo da ustaneš što pre. Jer ako ostaneš da ležiš, kaže, skori se to blato, pa je teško očistiti i telo i odelo. E, mi hodamo po tom blatu i padamo svakodnevno. Cilj je u tome da ustanemo, čim padnemo. Nije problem, kineska poslovica kaže, padneš 7 puta, 8 puta ustani. I ove stvari koje mi pričamo, ajde da ih nazovemo pod ogromnim znacima navoda mudrosti, nisu moje. Daleko da su moje.
To su sva neka znanja koja su svima dostupna i znana. Ja sam ih kroz čitanje probao da ih naučim, pa eto, ako nešto mucajući mogu da kažem, i ako nešto dobro iz mene izađe da ja ne znaju da nije moje, to je Gospod hteo da bude rečeno. Tako da stvarno ne mogu da uzmem iskrenu zaslugu ni za šta od ovoga. Ali opet je negde dolazi taj neki deo gde ste vi morali vi kao vi da se to je to. Odlučio sam i posvetili ste se. Jel, opet ono dolazi ta podsvest sa strane. A pojedi, neće ti ništa biti, to je jedna čokoladica. Ajde, kreni tamo, idemo malo na more. Pa idemo. To su one pomisli. Pomisli o kojima smo pričali, istražaranje i budnost, ali ako mogu nešto da kažem što mi je pomoglo u tome, jeste što sam shvatio da su Hristove reči tačne koje je rekao, bez mene ništa ne možete činiti. Onda sam se samo trudio da se u tim trenucima slabosti uhvatim Hristovih skuta i da ga ne puštam. Kad sam to uradio, znam da je meni bilo bolje. I zaista nemam drugačije objašnjenje i bolje objašnjenje od toga. Svaka vam čast. Svaka čast. Treba čovek da istraje i nadam se da će ljudi kroz ovu emisiju da izvuku pouku i da neće samo površno da gledaju, nego da svaka vaša rečenica bude protumačena. Da se uđe malo dublje. Ljudi su počeli sve onako kao čuli su i to je to. Ali mislim da baš ni vi niste sagovornik koga treba samo da čuju, nego treba da saslušaju. Jer čuti i saslušati, jer kad slušaš, onda ćeš da razmišljaš o čemu neko govori. Aha, pa ćeš pokušati da pronađeš sebe. Ja kroz svaku priču, kada je poučna i pametna, pokušavam da pronađem sebe. Negde stavim sebe kao neku figuru u to neko dešavanje i onda mogu nekako da se osetim, da osetim tu priču, da uzmem pozitivne stvari koje meni odgovaraju, da primenim na sebi. Naprimjer, vi ste life coach, ali tako, kao u smislu za ljubavne parove, savjetovanje, to sam vidio na internetu. Da. Ne volim ja da se zovem life coach, ali... Dobro, to je sad kao moderno. Da, pa znaš kako, ja sam sada na edukaciji za psihoterapeuta, pa ako me pitaš kako bih volio da me potpisuju, to je psihoterapeut na edukaciji. Jer ne mogu da kažem da sam life coach, stvarno. Jesam coach, završio sam edukaciju da budem coach, ali nisam life coach, ne doživljavam se tako. Tako da, eto, učim se, učenik sam. Da, to je taj neki termin koji je sad ono kao da. Modern termin gde spominju sve. Koliko je negde veza na daljinu teška? Jer sad su ljudi počeli tako kao, čak nekad žive u istoj kući kao da su, kao da je veza na daljinu. Koliko je to uzelo maha i koliko je to teško? Pa, teško je i dosta je omogućeno danas tehnologijama, mnogo lakše nego pre. I tu je par zamkica, baš u toj tehnologiji se krije i treba da budemo oprezni. Moguće je održavati vezu na daljinu, ali postoje neki uslovi koji treba da se ispune. To je prvo, nekako pažnja i posvećenost tog para mora da bude na malo jačem, izraženijem nivou. Treba da se više dogovaraju kada će se vidjeti, da čak imaju neke sastanke preko tog mobilnog telefona ili video, čak sastanke da mogu da se dogovore, to je bilo aktuelno toku korone. Hoćemo da gledamo zajedno film, hoćemo, ti si svoju kući, ja sam svoju kući, čaša vina, gledamo isti film, dogovorimo se isto vreme play. I kao da smo zajedno. Dakle, to može da traje, ali ja nekako savjetujem parovima da uvek imaju to neko svetlo na kraju tunela u vidu to nekog datuma kada će se oni spojiti, odnosno biti zajedno. Jer to ne valja da traje ta veza bez nekog smisla i cilja dugo. Jer mislim da će se urušiti. No, a vaše mišljenje, ljudi su danas počeli, to ja non stop komentarišem, počeli su da prave te veritbe i brakove kao da kupe onaj smoki sa igračkom, dobiju prsten i on uzme i odmah veri tu osobu. Niti je upoznao kakva je, niti išta zna. I to je sad nekog uzelo maha, sad veritba i brak je kao... Pre se to krunista, to je bila kruna ljubavi, to se tačno znalo, to se toliko tumači, da, ne, pa razmišljaš, pa proveravaš osobu, pa krene da živite. Sad je to postalo kao za dobar dan. Kao u Hollywoodu, u Las Vegas, ono što ima ono kao da se uzmu odmah. E tako je neko ko ovde to počelo. Neko ko su ljubav sveli na neki minimum gde su se prije pisale i pesme i knjige i toliko je napisano nekih književnih dela o toj ljubavi, o ljudima, kako su se voleli. Sad je to tako banalizovano. Toliko je napravili su da je to ništa. Da je to neka prolazna stvar koja, eto, danas voliš, sutra ništa, sad ćeš da veriš, pa eto, a nema ništa od nas. Propalo, brak, uzmu se,
posle mjesec, dva, tri, nije to to, razvedu se. Kako je vaše mišljenje o tome? To je još jedan problem i potvrda one priče koje smo pečali do sada. Zaboravili smo Božje zakone. I ako posmatramo brak isključivo kao svetovnu ili pravnu instituciju, zakonsku instituciju, to je problem. Brak bi trebalo posmatrati onim očima kakav je Gospod zamislio da brak postoji na ovoj zemlji. I brak bi trebalo da bude moralno-duhovna kategorija, a ne materijalno-finansijska ili nekad iz nekog drugog interesa. Zašto? Jer ako zasnivamo brak ili ljubav na nečemu što je prolazno, propadljivo, šta će biti, šta će se desiti kad se to desi, kad to propadne i kad to prođe. S druge strane, ako zasnivamo brak na onoj pravoj ljubavi koja će imati duhovnu komponentu i moralni karakter, onda će nas svako iskušenje i svaka poteškoća u tom braku učiniti da budemo bliži i da budemo jači. Mislim da danas ne znamo šta je to ljubav, ako smo ikada i znali šta je to ljubav, prava ljubav, da smo povjerovali u onu hollywoodsku priču da je ljubav samo osjećanje, lepršavo, lagodno, koje postoji možda u zaljubljenosti, a da zanemarujemo da je ljubav trud, da je ljubav žrtva, da za ljubav treba da postoji povod, poštovanje, odgovornost, vera, obaveza i davanje, povod. I nekako mnogo više se bavimo planiranjem tih svadbi nego planiranjem svog života posle te svadbe. Negdje mislimo kao to je kraj. Sad sam ja završio svoj život, isplanirao sam svadbu, a posle toga idemo stihijski. Ne, ajmo obrnuto. Ajmo da planiramo život nakon svadbe toliko detaljno, specifično, kao što smo se trudili da svaki gost sedne na mjesto gdje je određeno i da muzika bude tačno takva kako smo zamislili, a predjelo tog i tog ukusa. Koliko bi nam onda brakovi bili bolji kada bismo se toliko trudili kao što se pre toga trudimo ili kao što se trudimo da osmislimo, organizujemo svaki godišnji odmor, svaki vikend, kako bi se trudilo, kako bi bilo kad bismo tako osmišljavali svaki svoj dan. E, to je nešto što mislim da smo danas u ovoj konzumentskoj kulturi zaboravili, a to je da zapravo treba da se trudimo jedni oko drugih, da ne posmatramo jedni druge kao stvari, da se ne isprobavamo i ne radimo test vožnje kao kola, kao ne možeš ti da kaže, kupiš kola bez da si ih pre toga provozao. Tačno za kola, ali ne za čoveka, jer kola nemaju srce i dušu, a čovek ima srce i dušu. Ne možeš ti da ideš da probavaš ljude tek tako iz čefa ili da se s njima igraš. Ako hođeš da se igraš, uzmi neku igricu pa se igra na igrici, a ne sa čovekom. I to je ono što smo zaboravili. Zaboravili smo da ne treba da se koristimo, nego treba da se volimo, da se trudimo, jel tako, i da se upoznamo. Negde primećujem da mladi danas se mnogo prerano se fizički upoznaju. A Vlada Tijerotić, opet da ga pomenemo, razlikovao je neka četiri načina na koji muškarac i žena mogu da se upoznaju. To su duhovni, telesni, fizički, ili tako, emocionalni, intelektualni. I onda bih ja to nekako voleo da se mnogo više priča o tome da muškarac i žena, kada se upoznaju, prvo bi trebalo da se upoznaju na tom duhovnom nivou. To je taj prvi stepenik. Zašto? Da li ti i ja imamo zajedničke vrednosti, da li verujemo u isto, da li možemo da živimo zajedno, ali tako? Tek kad se upoznamo duhovno, onda mislim da bismo trebali da se upoznamo društveno. Šta to znači? Pa, ono što mi smeta isto u današnjoj kulturi zabavljanja jeste što se uglavnom kad se zabavljamo, izolujemo se. Idemo ja i ona u kola, da se sakrijemo od svih. Ne. Zašto? Zašto se kriti? Šta ja to krijem? Ne. Ja hoću da nekog upoznam i u društvenom kontekstu. I mislim da bi se mnoge manipulativne i veze sa ljudima narcističke strukture ličnosti izbjegle kad bi tu osobu posmatrali malo duže vremena u socijalnom okruženju, u društvenom okruženju. Kakav je sa roditeljima, sa braćom i sestrom, sa prijateljima, sa kolegama? Jel tako? Sa konobarima, jel tako? Jako važno. Dakle, upoznate nekoga duhovno, društveno, onda pričamo emocionalno. Tek onda emocionalno. Zašto? Jer ako emocije se uključe ranije, mogu da mi pomute um. Ne vidim, zaljubim se, ja, on je tako divan, ja, ona je sjajna. A on monstrum. Yes. E, tek yes, onda, yes. Znači, kad se upozna emocionalno, možemo to staviti intelektualno, je li tako? Na kraju ide fizički. Na kraju ide seksualno. A mi smo obrnuli to. Zašto je to važno? Zato što je seksualni čin kao super lepak.
da li hoćeš da spojiš super lepkom nešto što ne bi trebalo da ostane zajedno spojeno? Jel bi se ti, Dejane, igrao sa super lepkom prstima svojim? Pa ne, ne bi, ne zašto? Bi. Teško je odvojiti, možeš kožu da odereš. E šta se dešava kada prebrzo uđemo u seksualne odnose, spajaju nam se duše? Zato je jako teško raskinuti neku toksičnu vezu, pogotovo kada je seksualni element ušao u priču. Zato treba taj seksualni element da ide mnogo kasnije. I to je ono što smo mi danas u toj kulturi zamenili. Ja sam često pričam o tome kako bi trebalo da se upoznajemo i stapamo, jel tako, ovako, prvo od tog nekog i duhovnog, i intelektualnog, i emotivnog plana, pa tek onda fizički, a ne da obrćemo to i da zaobiđu se mnoge stvari koje posle budu problem. Posle budu problem, a posle kasno ponekad bude, pogotovo kad dobiju decu. I šta onda ta deca ni kriva ni dužna? Gledaju razvod, svađe, ne daj Bože i tuče i nasilje u toj porodici. E, to je nešto za mene onako baš boli, jer radim sa mnogim divnim ljudima i vidim nekako da se uvek vraćamo na detinjstvo. I da uvek to boli, da uvek ti ljudi koji su nekada bila deca, ta deca progovore iz njih, jer nisu dobili ono što im je bilo neophodno kada su odrastali. Tako da, oprosti ako sam malo ne. Odužio, ali stvarno ja uživam dok što me lično dira. Ja uživam dok slušam i negde privodimo samom kraju ovu emisiju i počastovan sam što ste došli da gostujete. Neko ko pričam i vi i ti, toliko vas gledam da kao da se družimo, a toliko vas uvažavam da ne mogu da vam to opišem. Hvala vam što ste došli. Nadam se da ćemo bar nekom otvoriti ili srce ili um ili bar biti neki pokretač. Neka vaša poruka za gledaoce. Da veruju. Da veruju, ja volim da citiram Svetog Vladiku Nikolaja koji je rekao: drži veru pošto poto i čekaj dok ljubav iz vere ne nikne. Izgubiš ljubav, izgubio si mnogo. Izgubiš li veru, izgubio si sve. Da verujemo, da se vratimo Gospodu, da se vratimo pravim vrednostima, jer kada je Bog na prvom mestu, sve ostalo na svom mestu. Tačno tako. Tačno tako. Hvala vam još jednom. Ne znam šta bih vam rekao, moj gost je bio divan. Divna je i ova voda koja se nalazi kod nas u studiju. Nadam se da ćete da izvučete neku pouku iz svega ovoga. Ljubav i vera je nešto što će vas pokrenuti da budete bolji. I nadam se da ćete u postu, u prazniku koji dolazi, u narednim mjesecima i narednim danima, da izvučete sve pozitivno iz ove emisije, da napravite bolju atmosferu kod vas u kući, da vam bolje bude vikend, slobodni dani, da iskoristite sve to nekako u krugu porodice, u krugu Boga, jer kome ćete zahvaliti danas to što živi? Nikom nego Bogu. Tako da pazite šta radite, ja vas ljubim, pozdravljam, vidimo se.